Autofagija je prirodni proces u kojem organizam vrši svoje generalno sređivanje, tako što za energiju koristi dotrajale i nepotrebne ćelijske strukture. Prosto rečeno, sami sebe jedemo. Ima više koncepata u pogledu dnevnog rasporeda posta i jela, ali svima je zajedničko da veći deo dana ne jedete ništa, a da možete piti samo vodu. Ostatak dana možete jesti. Rasprave na temu za i protiv autofagije su sve češće, a mi smo za savjet pitali profesora doktora Momčila Matića. Iako se sprovodi taj proces, treba raditi pod nadzorom stručnog lica. Znači, nikako na svoju ruku. Ja čujem sve više ljudi koji praktično čuju od drugih i onda uzimaju i sami to, počnu da rade, isključuju se tamo negdje oko 18 časova, ne uzimaju ništa, a uz to imaju određene zdravstvene poremećaje. Znači, ova autofagija ili da kažemo gladovanje može se preporučiti onim osobama koje su zdrave. Profesor Matić skrenuo nam je pažnju na to ko ne bi smeo da eksperimentiše sa svojim organizmom. Deca recimo negde do 18-20 godina, već su to isto deca, jesu adolescenti, tinejdžeri i tako, ali ne bi smeli jer njihove ćelije su u fazi odrastanja. Kada ćelija raste i razvija se, ona ne sme da bude izložena nekim stranim uticajima u smislu, da kažemo, nekih posebnih mera koje treba sprovoditi, a to su postovi, prostojevi gladovanje. Također, autofagija se ne preporučuje trudnicama, osobama sa nekim tipovima kancera i autoimunim bolestima. Međutim, postoje situacije kada se mogu vidjeti pozitivne strane ovog načina ishrane. Recimo kod insulinske rezistencije mogu se postići dobri efekti jer se tada smanjuje nivo insulina kao što sam malo pre spomenuo, a podiže se nivo glukagona koji izvlači znači te šećere iz jetre i masnoća i tako dalje, tako da se tako ti procesi produžavaju. Znači tu možemo postići efekte, možemo kod preterane gojaznosti, ali kod preterane gojaznosti opet treba voditi računa da ne dođe odjednom do prosto da se ti krvni sudovi i naš limfni sistem i sve to što izbacuje te otrove napolje ne zaglavi, da kažem, najbanalnije, znači i ne dođe do određenih zdravstvenih poremećaja na nivou nekih organa. Ukoliko ste na autofagi, savjet je da održavate imunitet svog organizma. Moja preporuka je, sada već ima dosta sunca, hvala Bogu, ali da se uzme vitamin D kao ključan, u nekim koncentracijama, recimo od 1000 do 2000 internacionalnih jedinica, jer on može pomoći imunom sistemu i borbi i postaći te otpadne materijale da se brže i bolje izbaci iz našeg organizma, pa možda malo cinka, ali opet bi bio, rekao bi da bi to trebalo da se proveri, da vidimo koliki nam je nivo vitamina D, cinka i tako dalje. Ono što je činjenica je da naš organizam nije predodređen da uzima hranu 24 sata dnevno i da mora da postoji deo dana kada svoj posao odrađuju lizozomi, gde se vrši obrada tih štetnih materija koje unesemo ili već imamo u organizmu. Ali profesor Matić kaže da ne bi trebalo organizam ograničavati sa 16, odnosno 18 sati bez hrane, već da poslednji obrok treba imati 3 sata pred odlazak na spavanje. Treba da nam bude obrok blag, da bude malo proteinski, ne ugljenohidrati, nikad to važi kao pravilo za sve u ishrani, da se uveče to ne uzima, a onda negde oko 9 sati, 8-9 sati ujutru uzeti doručak koji treba da bude po meni najjači, jer kažem, geni naši traže dobar doručak, zatim naš kortizol, naši hormoni, insulin je tada aktivan, traže dobar doručak i tada imamo najveću energiju koja se troši na varenje hrane, ali nam je i potrebna jer mi imamo najveću aktivnost u toku prepodneva. Savet za one koji bi da promene način ishrane, pa i za one koji su na autofagiji je sledeće. Znači da se izbace rafinisani šećeri uopšte iz ishrane. Ako ih mi izbacimo i u ovom slučaju, mi ćemo imati dobre efekte. Nego mi jedemo sve i svašta i sad tražimo neke sisteme, evo poput autofagije, da se očistimo i tako dalje. Treba da izbaci hranu koja sadrži puno aditiva, pa to je i u normalnim uslovima u ishrani. Treba da odbaci onu hranu koja je, što kažete, jednolična. Znači moramo da jedemo raznovrsnu hranu. Koja je to raznovrsna hrana? Znači u prvom redu voće, povrće, orašasti plodovi, semenke, mahunarke,
zatim žitarice posebno od celog zrna, ne uvek, jer oni imaju neke lektine koji se nalaze u opni i to baš nije najbolji izbor, znači možemo malo i da mešamo i da pijemo dovoljno vode, dovoljno tečnosti. Profesor Matić je jasan u svojim stavovima koje promoviše, a koji su značajni u čuvanju našeg tela i uma. Zdravi stilovi života su nezamenljivi za bilo kakvu preduzimanje mera, pa i autofagije. Nemam ništa protiv toga, ali da se to radi pod kontrolom najpre stručnog lica, da to ne radimo na pamet i da to svako sad može primenjivati. Imati mere i znati, probati, videti kako ide. Ako se osjećamo loše, prekinuti sa tim. Ako imamo određene poremećaje nove koji se pojavljuju, opet treba da odustanemo od toga. I pre nego što se odlučite za autofagiju ili bilo koju promenu načina ishrane, savet je da proverite koliko ste zapravo zdravi, jer gubitak telesne težine i zadovoljstvo dobijenom figurom možda može proizvesti druge zdravstvene probleme. Možda je dovoljno samo malo više šetnje.